Pozdrav svima ljudi, evo nas opet u Minecraft preživljavanju. Nisam snimao klip jučer, prekjučer, ne znam kad, zato što imao sam prosto neke tako stvari. Pa sada ću da ga snimim, snimat ću 2 danas klipa, neću da vam kažem koji je drugi, nije ni bitno. Sada prvi je preživljavanje, da se iskupim za ono pre. Pokušao sam taj dan da snimim preživljavanje i Counter-Strike. Counter-Strike je mnogo kočio pa sam ga izbrisao, bez veze sam gubio vrijeme, a preživljavanje sam snimio 20 minuta, što je bilo mnogo. Dogovorili smo se posle da snimam po 10 minuta, znači, mnogo priča. Pa, htio sam ipak da izbacim to 20 minuta, ali nije mi uopšte se dalo, zato što sam slučajno u podešavanjima zeznuo to da se prejako čuo miš. A sada sam se opremio da idemo malo, pošto je dan, valjda, jeste, dan je, da idemo napolje. Poneo sam hranu, da tražimo ovce, pošto još uvijek nemamo krevet, baš sam izabrao nekako je bez veze, prosto ovaj predeo, jer ima svega, samo nema ovaca, to je baš jako glupo. Znači krava svuda. Samo moram da zapamtim koje su mi koordinate ako se izgubim. F3. Samo moment. Dobro ljudi, imamo koordinate, to ću, ne moram da isključujem, ne smeta. Sada ćemo da idemo po ovce. Mada je zeznuto, nisam namjerno već dala. Što? Aha, pao. Ljudi, sada ću dokazati da je nešto istina ako bude tako. Mislim da su paukovi slepi po danu i da ne žele da vas napadnu jer ne vidi. Dok vi njih ne napadnete kao ja sam. Evo imam i niti, od niti mogu da napravim bunu. Neću još da pojedem, ovo daje baš mnogo. Ne bi li trošim bez veze, kad odgadim na 3 i onda ću da... Ne znam, sve mi se čini kao da mi se slabo čuje glas. Kada budem primetio... Sad, da li ono sunce tamo... Ono tamo sunce. Jeste, sunce zalazi polako. Najmanje... Kad budem primetio da najmanje onako baš počinje da pada mrak, tad ću da se vratim kući jer možda će mi trebati mnogo vremena, a ne bi da se vijem usput sa ovim ludacima. Valjda u petak nisam snimio, to je bilo pre par dana. Ja mislim da je taj dan ono kad sam dobio 4 iz muzičku. 4, zamislite. Malo ga preteraju. He, ljudi. Vidite kako ovo nije normalno. Strašno je, nije normalno. O, brate. Idemo na suprotnu stranu. Opa. Što mi nešto nepokretan miš. Da, htio sam da vam kažem, ljudi, ako imate neki program koji je bolji od HyperCam 3, ako imate link od toga za snimanje videa, ovako,
Pošaljite mi molim vas link gdje god, samo da ga imam. Pošto ja i nisam neke sreće u tome. I dobro, sad sam se ja malo zagubio, koliko vidim. Nisam, čekaj, gore sam. Znam po onoj snježnoj planini tamo. Opa. Čekaj, nisam džabe po na zemlju. Ajmo brže. Mjesec izlazi ljudi. Ja sam se zagubio. Vidio sam ono tamo. Ništa ljudi. Moram da nađem tu. Tu sam negdje blizu. Čekaj, ovamo moram da idem negdje. Ovamo. Ljudi, izgleda da smo se malo zeznuli. Ja sam zeznu stvar. 77, 210. Skinut će me neki skelet onako dovoljno precizan. Iako dobaci ovdje. Mislim ako želi da je kače. 210, 77, 250. Znači... A, 77 je visina. To izgleda nije bitno. Znači, 210, to je negdje... Tamo, ljudi, tamo nam je kuća. Slabo radi miš. Lako je, dobro. Vidim, nema čudo vidiš što da nije. Slučajno namjerno, mada gladniji. Znači, tamo. Znači, ljudi, definitivno nam je tamo kuća. Čudovišta ne vidim. Ni ne trebaju mi. Nisam ih eno ga zombi. Nisam ih se užalao baš mnogo. Moment. Ljudi, gađa me skeleton, samo da pronađemo kuću i da završimo epizodu, već je nekih 14 minuta koliko vidim. Mislim, već sam pronašao kuću nekim delom, znam da je tamo, samo da dođemo do nje, da uđemo i to bi bilo to. Ongo! Terror! I win! Beži tamo, beži, nemam vremena za tebe. Oh, fucking! Creeper, ljudi! O, mnogo se odužilo ovo. Nema veze, bar sam na ovom mini raspustu pa da mogu se čekam da... čoveče. Deset povećao. Ovo je bilo, ljudi. Kako je zabio. Stani, izgubio sam se to. 210. Šta me ti juriš? Ko da mi možeš nešto? I mač se brzo troši. Evo ga, ljudi. Ovamo je 210, ljudi. Tu je 210. Bre. Šta je ovo? Skeleton. Ideš skeleton. Pauza! Ljudi, ovdje ćemo da završimo epizodu, ja ću da vam prenesem u sljedećoj šta će da bude. To bi bilo to za ovu epizodu.